ona i utjela sam da je ubijem, vidjela je što se dešava i sjedi tu i gleda ovako, nas dvoje. Svi su nešto tu, nema pojma, mi smo bili ovde i ona je sedala ovako tebe. I okej, okay, ja ona tebe mazi, ti si zaspala, ona te mazila, a ona nije sedala, nije lesla, nebitno, ja to ne znam, ja to drugu ne mogu, razumiješ, ja se skroz izgubi, meni bude neprijatno i to je to. Baš me to nervira, majke. Iritira. Ja čekam da izađu. Ja volim kučić i sve, ali mi... Ma da, to ti kažem, ono crno, ja se gadim da sednem u ono. Ta žuta ide u štalu, tamo pogodim.